Hotel Grašac prvi put se održao na ovakvom autentičnom mestu i po ovakvom vremenu. U same ateljeji i pogled na prelepi Dunav, ovo je pravo mesto za ponudu vinskih sorti. Hajde da degustiramo zajedno. Ja sam Savić Aleksandar iz podruma Šukac, tu iz Sremske Kamenice, dosta blizu. Ništa, doneli smo dva naša vina, dva grašca. Jedan je iz poslednje berbe 2021. Jedan je iz 2020. Koje ti vino preferiraš? Rezerv, da. S kakvu hranu ide grašac? Pa, sve zavisi da li hoćeš da budeš fancy ili ne. Ide u svaku. Sve zavisi, ali najviše posle dobrog jela, roštilj, sve ostalo. Meni tad najviše prija. Naš Riesling je poseban iz razloga zato što nosi oznaku geografskog porekla, pre svega što malo ko može da kaže. Naš Riesling se nalazi na samoj obali Dunava u podnožju planine Fruške gore koja ga obasjavaju tri sunca, što opet možemo da kažem. Na našem Rieslingu, to jest grašcu, da kažem, mi ga zovemo grašac, poseban je iz razloga što su od odsjaja sunca i od sunca iz zemlje, zato što je peskovito tlo, pošto smo pored Dunava, i sunca sa neba, naše grožđe ranije sazreva i mnogo bolje vino pravi. Sva vina su vrlo dobra. Ja pripadam više suvim vinima i ovde sam probao dva vrlo dobra suva vina, ali i ostala vina što sam probao su izuzetno harmonična, dakle vrlo topla i lepa vina. Da li grašac ide uz pobednički kulen? Pa ide, sigurno ide. To je najbolja kombinacija. Mi provodimo festival u Dobro i volim srpski vina. Hvala puno za ovaj festival. Grašac je moja omiljena sorta i to apsolutno stoji sve, i Riesling, kako bi ga mi nekada zvali, je meni prvo vino koje ja najviše volim. Sve, šteta što je pala kiša. Ali je svaka čast svim ljudima koji su se odazvali i doneli ovako divna vina da probamo. Volim Riesling, ja sama iz Rusije, zovem se Tatjana, volim Srbiju. Hvala vam puno. Ni ova kiša nije sprečila prave ljubitelje vina da posete prvi festival Grašac na Tvrđavi. Šta da bi bilo da u ovoj raznovrsnoj ponudi ne probamo bar neko vino. Tako da ispoštovat ćemo sve rituale degustacije, a kao što vidite, moja čaša je već prazna.